Sere mi se od klipova više, ubili su me klipovima. Jebe, majko, njel. Ali Markova faca, tada. A kakva faca da ti bude, druže? Kakva faca da ti bude? Ko neko smatra, kad neko smatra da ti hoćeš da neko bude bolji, da bude bolji sin, bolji otac, bolji prijatelj, bolji čovek, bolje sve, da ti pljuje u picu. Koji klip? Koji klip? Taj klip je najveća sramota koja se ikada ikome mogla dogoditi u realitiju, ako je istinita, a odbija mozak da mi prihvati da je istinita, a znam da jeste. To je najveća sramota koja se nekome ikada mogla dogoditi. Sve to ja sam s Davidom pisao pre ulaska. I pričali smo o tom. Ja rekao, jo, Bog da ga pogleda, da se spasi. Čoveče, da se vrati kući, da se pribere, da se prizove, da ovo pripisali David i ja, ljudi, bre. Ljudima dobro nije bilo, bre. Više od tog ponašanja njegovog i svega što se dešavalo. S tim što su i oni bili ubeđeni da je to igra njihova. To je David. Ubeđen da je to igra bila njihova. Ubeđen, rekao me, nemoj da si glup. Čekaj, kad se to dogodilo? Kad se to događalo ili... No, dok sam ja bio napolju, bre. Aha, dok se ovi nisu smuvali. On je bio ubeđen da je to njihova igra. Ja kažem, Davide, u jednom periodu je posumnio. Ja kažem, nemoj da pričaš gluposti, šanse nema, pa vidim sam ja budala, vidim. Ja kažem, a veruj ti meni. Jesi vidio krofnu u utorak? Da. Pravim se ja budala. Pravim se ja malo veća budala. Ona mi rekla, upuši oni. On traži krof, na meni šalje signal. Utorak na žurci obuku krof. Stavio krof. A ona... A šta to znači? A ona... Pa nju zove valjda... Ne, ali slušaj dalje. On nju zove valjda krofna. Ne, prethodilo. On nju zove krofnica. Imaju slike s mora, ona je njegova krofna. I kupio joj krofnu za more sad kad su bili. I zvao je moja krofna. Tražio je krofnu, da iznajmio je. Kad je tražio od Davida da mu pošalje krof... Ne, tražio je jednu za sebe, jednu da iznajmio. Kad je... Ja neću reći. Kada je tražio... Evo ti. Ne, sve što doneću ja zelena. Kad je... Slušaj ovo, mislim, samo ja ne mogu da... Neću da ulazim u te stvari jer me ne interesuju više kraje realitije. Kada je od Davida tražio, ona uleće u pušionu i meni ovako kaže. Ona zove krofna. Ja sam njegova krofna. A na moru joj je kupio, iznenadio je krofnama i sliko je u krofni i stavljao po Instagramu, po društvenim mrežama, moja krofna. Zato što se ugojila malo zbog te trudnoće i svega ostalo. Meni je rekla na stepenicama ovde da mogu sad sve bih dala da se s njim vrati kući. S kim? S njim. Vaš. Pa dobro, to mi je, ajde, to mi je donekle i realno. Vidi, to se može pripisati tome da bi joj lakše bilo, da se vrati zbog sela. Možemo na taj način, da ajde ne budem ja teoretičar zavere. Ali, to, ajde to. Ne možeš ti, pritom, ona meni kaže, posle toga, kad je on ustao... Ma, to je sve foliranje, veruj mi, to što ti rekla da... Kad je on čuo... Kad ti je rekla, ovo je sve reality. Želela je da ti ne misliš da je ona takva. Kakva jeste. A to što je rekla, to samo kao šatra da se pokajala. Jo, koje su to priče? E, ali vidi ovo. Ali, izvini, bolje je da je to živo, joj se desio pa se zaljubila, nego da je sve reality. Ako je sve reality, onda si loš, ti nisi loša što se zaljubila. Ne, da se zaljubila, jeste se zaljubila. Mislim, aj sad da ne jedemo kofna previše. Kažem to što kažu, ona bolje. Nema tu hipoteze. Ona jeste poludela za ovim, jeste se desilo, krenulo je ko igra, siguran sam. Da. Samo se otrgla kontroli. I tu oni čuvaju još uvek jedno drugo. Pa zato što bi isto... Tu oni čuvaju još uvek jedno drugo.